Dobar dan, poštovani gledalci. Evo nas ponovo u restoranu Alaska Barka u turističkom naselju Ribarsko ostrvo i sa nama je naš prijatelj Vlada, kuvar, koji će nam danas pripremiti nešto posebno. Vlado, što spremamo danas? Dobar dan, danas pripremamo špagete carbonara. Jednostavno ovak recept, dosta traženo je kod nas u restoranu, tako da vidjet ćete na koji način se priprema. Koje sastojke ovde imamo pripremljene? Dakle, tu imamo jedno jaje nam je potrebno koje ćemo da izvučemo samo žumance, pančeta slanina, rukola, malo pečenog lista, neutralna palavka, začini soj biber i naravno špagete. Sad ćemo tigran da se zagreje. Znači, osnova carbonara špageta je slanina, pančeta u ovom slučaju koju mi koristimo, a najviše se i ona koristi inače. Zbog jačeg ukusa, pretpostavljamo? Zbog jačeg ukusa i veći aromat dima. Znači, ne koristi se one barene slanine koje su samo na kratkom dimu bile, zbog mirisa. Ali pančeta je, mislim, inače ovo je italijansko jelo, a pančeta je za njih izvrsno jelo, tako da koriste dosta u ishrani. Se malo zagreje. Stavit ćemo malo suncokretovog ulja. Interesantno da sad koristimo suncokretovo ulje. Očekivala sam da će biti Pa suncokretovo, zato što maslinovo se više koristi u neke salate ili za kratku termičku obradu, što počinje na velikim temperaturama da oksidira i da gubi svojstvo maslina. Tako da koristit ćemo samo suncokretovo ulje. Malo da se proprži, poslije toga nalivamo neutralnu palavku i malo soli i malo bibera kasnije. Sitno smo isjeckali pa se ona brzo i uprži. Malo bibera. I malo soli. To je mešavina bibera, je li tako? Beli, crni? Da, to je mešavina. Beli, crni i zeleni biber. I sad ćemo dodati špagete koje smo prethodno obavili i ohladili u hladnoj vodi. Da ponovimo samo pravilo za kuvanje špageta. One se kuvaju nekih 8 do 10 minuta, je li tako? Pa, znate šta, ima različitih vrsta špageta, različitih tipova brašna, gde da ne bi pogrešili, da biste bili 100% sigurni koliko treba da se kuva, najbolje je bilo da pročitate na pakovanju koliko dugo treba da se kuva za al dente. Znači, to je do 70-80% ukuvana špageta. Znači, zavisi ključava voda, stavi se ulje, stavi se so i dok ne postane onako kuvana, ali još uvek u sredini da bude malkice tvrda. Zato što svaka špageta se na kraju završava kao recimo i ovo carbonara. Sad odvajam žumance posebno. Dodat ćemo ga u špagete. Ono služi da bi se sve povezalo i dobilo na gustini. A pavlak je tu da bude i kremasto. Da bude kremasto, da. Dodat ćemo malo pečenog lista. Žumance ne treba dugo ukuvavati. To je to. Sad ćemo da pređemo na serviranje. Na podlogu ćemo staviti malo sveže rukove salate. I servirat ćemo špagete.
Zatim za dekoraciju ću iskoristiti malo parmezan sira. Neki u karbonaru stave još i svežeg belog luka, nijansu belog luka. Mi ovde ne koristimo, ali bitno da smo iskoristili bitne sastojke. Ali po želji gosta, ako neko želi beli luk, to se unapred spomene. Ispunjavaju se želje gostiju. Pa moramo, zbog njih smo ovde, tako da tome se radi. Stavit ćemo malo naše dekoracije. Znači, eto balzamiku redukcije. I završili smo sa špagetama carbonara. Prijetno. Deluje privlačno. Prijetno. I evo nas, dragi gledaoci, u Alaskoj barci, na Alaskoj terasi. Pred nama je ovo divno jelo carbonara. Vlada ga je za nas pripremio. Videli ste, vrlo jednostavno, lako i brzo se priprema. Vlado, italijanska kuhinja, bliski su nam ukusi. Pretpostavljam da je ovo jelo vrlo traženo u Alaskoj barci. Pa, traženo je, da, jedno od jela, ali mi smo prevashodno restoran gde smo poznati po roštilju i ribi i nekim od gotovih jela, ali i sad testenine su nam bolja strana, tako da smo i njih počeli polako da sve više i više promovišemo. Jednostavno jelo za svakoga ko voli testenine. Dragi gledaoci, posetite Alasku barku, Alasku terasu i probajte specijalitete. Prijetno.